Nije, da je to makar kao neki i poslije su vreme radnih prodaju i ja vode antibiotici u nekoj zoni prodajem vratim ovo pa dam konfizer pa jednog opet zvon trebam pa nema ovo je razmijeni kilo na papiru ali znaš da se utovi topno moglo se to sadati možda i čisto dadu odgar Može,